Oj, evo, 67 pobjeda imaš, pa ti si kralj. Ja sam kralj. Pa vidiš, 67 pobjeda ti stoji. Pa imam, da. Ali vi imate ono što ja nemam, gospodin. Jel da? Da. A to se zove zdravlje. Pa dobro, nema veze. Nećemo o tome. Bolje rečeno. Kako živiš? Hvala puno na mediji, hvala puno. Ide speed, Boga mi. Hvala puno na tapanju. Hvala puno.